Pozdrav svima, veliko mi je zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu na još jednu epizodu gradskog podcasta u Oktagonu gde se bavimo temama vezanim za MMA sport. Danas zaista imamo drage goste. Prvi je jedan od najboljih poznavalaca parterne borbe u našoj zemlji i osnivač i glavni trener Sekutor Akademije Jovan Milićević, kao i najzvučnije ime te akademije, srpski borac koji nas predstavlja na najvećoj svjetskoj MMA pozornici, Duško Todorović. Dobrodošli ljudi. Dobrodošli. Pozdrav, hvala. Bolje vas našli. Jovo, možeš li da nam odaš koja je tvoja, Tajne. da, tajne, zbog ovih drugih koji sad počinju da se bave trenerski radom i otvaraju nove džimove, kako da naprave uspeh koji je blizu tvog uspeha i da naprave jednog vrhunskog borca kakav je Duško Todorović? Da. Pa ovako, ako sad zavisi šta u današnje vreme ti je, ono kad nešto napraviš, onda si napravio pare. Znaš, si pare. Ako zbog toga krenu, onda nemoj da idu nigde. Mada Duško zarađuje lovu, brate, Da, ozbiljno. on je pun Ko brod. Evo sad je, mora se ja plaćam putarin. Dobro, sam To plaćam, nema da. veze sa njegovim primanjem Da, tim. dobro, ajde da ne razvodnjavam. To sam ja Znači, škupit. sve što čovjek ako misli da uspe u životu, to je, treba da radi nešto što voli. Pa onda, to se ja svom sinu salat još kad je bio dete, rekao, nemoj da juriš novac, jer novac ne može niko da i onaj, kad sad malo ružno pričam, kad pljačka banku pa napravi neki plan. Znači, moraš da imaš, radi u životu ono što voliš. Sad, meni je sport sve bio u životu. Kad nisam trenirao od malena, ja sam bio nesrećan. I nesrećno dete i nesrećan čovjek. Ali sam trenirao skoro ceo život. Znači, kad neko ulazi u nešto, a ovdje sad pričamo o sportu, treba prvo iz ljubavi da krene to, pa ako si uporan i pametan, onda će rezultati doći sami od sebe. Tako da bi neka preporuka bila ljudima, radite ono što volite. Ako voliš sport, posveti se tome, ali posveti celog sebe, a ne malo ću tamo, malo vam. Eto, ukratko. Da. Saleta si dobro naučio i džuđicu si ga dobro naučio, dobro si ga naučio i to da novac nije bitan, da Sale bio pare nije čudan, zaradio, ja džuđicu nisam ni je mogao ga naučio. učim, on je svoju sportsku karijeru išao ispred mene, znaš, ono kao ja sam. Ne bre, on, ja kad nešto dođem, on već bio tu i, znaš, ono, ne moraš ni da mu pokažeš, on već to zna. Jeste bio Jeste. dete, 13 godina, ali, eto, kad ga već spominjem, Jeste. znači, on nekako išao ispred. Jeste, Sale je jedan od mojih omiljenih Tvoj boraca. cimer. Jeste, moj Cimer. cimer je. I inače, ja ne volim borce koji ne znaju da rade, maltene ne priznaje borce koji nemaju crni pojas u džiu-džici. A i Saleta se sećam, kad sam ja počeo treneram, on je i tad bio, kako se zove, mnogo bolji od mene, kako se zove, samo što je bio dete. Znam da je izgledao kao, ne znam, danas, kad je dete bio, izgledao kao danas ovi vrhunski džudisti, vrhunski rvači koji su na hemiji. On je tad tako izgledao sa 10, 11, 12 godina. Bez hem. Bez hemije. Ali zato je vratno sad sav ispovređen, mnogo je sigurno trenirao. I super ste tandem, vas dvojica. I čuda pravite. Evo sad, recimo, Duško je vaš produkt ono, od početka njegove karijere. Ali Duško nije dobar samo sad, 2022. Ja sećam, Duško je prvi put radio kod mene 2016. On je tad pokazao vrhunski rezultat, tad je radio sa Srđanom Kneževićem, koji je jedan možda od najvećih atleta kog sam ja video ono uživo. Sad, dečko možda nije imao neke druge stvari, ali Duško ga je završio za 40 sekundi 2016. godine, pa je 2017. opet. Znači, on je tad imao baš high level. Tako da nije to sad od On je juče. krenuo kao Duško, kao dete sa nama. Koliko si imao godina? Pa, to je pre 11 godina bilo, šta sam imao, 16-17 godina. I više kilo nego sad. E, Ajde. zašto? Bio onako mali debeljuškasti, Nisam, ali eto samo nije izvukao bilo se. mišića tada toliko, nisam još ni u pubertet ušao. Malo sam kasnije ušao u pubertet malo, i razvio se prvi amaterski meč. Ja ono, nerazvijen mali, ono, Buckova protivnik, zna i ova, seća se, ono, sav isklesan, ali Znaš gde smo bili? To je u Mađarskoj, ono neki Da, to je tek. Temaši, kako se zove, bilo šta je, Tamaši. tamaš, Tamaši. svetsko prvenstvo ili To mi je prvo takmičenje. preko Rvačkog saveza i
ne znam, ko je, se Sale takmiči, jeste? Jeste, jeste. Ne znam, da ne nabrajam. Dosta nas išlo. Imali smo nešto, smo tamo uzeli dosta medalja. I ovaj došao, a kasno je ulazio u pubertet. I došao na merenje, kod je stao sa roditeljima. Oni se brijaju, ovaj, ne zna ni šta je brijač, oni stoje, znaš, ono, znaš, kad dete uđe u pubertet, to su već, ono, formirani mišići, ovaj, stoji na merenju, ne znam, si tamo uradio nešto. Jesam. Što si se merio? Pet borbi, pet poraza. Ne, ali zaista ste uspeli da izgradite taj neki odnos koji je specifičan, naročito za vas, možda i taj neki roditeljski, što kažete, stavio kao pored roditelja, ali stvarno ga pazite i zaista ste uspeli od njega da napravite i dobrog čoveka i dobrog borca i nekog koga svi cene u ovom svetu. I sad, iz Duškovog ugla, kako je to izgledalo pre UFC-a i pre svega, znači svi ti treninzi kod Jove godinama, koliko ti znači što je uvek uz tebe? Nemojmo samo Jovu. Ova, ima, ceo klub je iza mene. Naravno, i ovo kao kad simbolizujete ono sve što je u klubu. Nismo mogli stanu svi ovde. Da. Mi salite. Nemamo studiju. Možda još dvoje, troje. Šalim se. Ovaj, pa značilo je, naravno. Jednostavno, mnogo je bitna figura trenera u životu svakog borca i profesionalnog sportiste. I ne samo to kakvi su treninzi, već ja sam i, mogu reći, u životu napredovao i ono, kao čovek i normalno i vaspitanje, to sve dolazi od kuće, ali ako ti dobijaš neke kontra signale na treningu, to može da ne ispadne baš najbolje. Kažem, ja imam tu sreću da imam dobro vaspitanje od kuće na treningu. Ja sam slučajno došao u Sekutor, mogao sam da odem u neki drugi klub i da se to završi mnogo lošije sad. Ko zna da bi bio, ko zna. Da. A dobro, opet bi došao, svejedno dolaze svi kod tebe posle ovo. To jeste, da, više. To je pitanje vremena, znači bilo pa, samo. A svakako kažem, značilo je mnogo i na stranu to trenersko znanje i stručnost, ali došao sam na mesto gde su sve dobri ljudi, gde desilo se milion puta dođe kod nas neko ko je iskvaren, ko nema te, da kažeš, prave vrednosti, vrednosti koje treba da ima jedan sportista, takvi vrlo kratko ostanu, jer Jova zna da otera ljude. Da. Tako da... Što ono, Sale kaže, ja reklamiram, to ovaj sve rastera. Ja. Plaća reklamu, a Jova ih sve napušava i tera. Ali, u principu, nikad nije pogrešio, sada kažeš da je nekog otero i da je taj stvarno bio, to su većinom sve bili onako... Da, nisu loši ljudi, ali ništa... Nisu uklopili u taj naš sistem. Dobro procenjuje ljudi. Da, to definitivno. Pa ne, sistem je dobar sigurno, ovaj, pokazuješ rezultat, ono, ovaj, dve pobjede tri maltene pobjede s kontenderom, tri poraza. Ovaj, mora da napomenem da si dva puta izgubio ovaj, u Americi kad Jovan nije bio s tom. Ovaj, ja imam svoje mišljenje, mislim da bi bio bolji, ne znam za koji procenat, ali sigurno bi bio bolji da je bio s tobom. Ovaj, imaš nešto da kažeš za to? I da Gregor Rodriguez ti upokao zamena, znači treba se radiš sa mnogo lošim protivnikom i to da napomenem da Duško, slučajno ja znam ovaj, sve oko Duškove sadašnje karijere u UFC-u. Ovaj, slučajno, da. Da, Duško je jedan od retkih boraca koji nije odbio, bukvalno nije odbio ni jedan meč. Znači, zato si sigurno ovaj simpatičniji UFC-u nego neki drugi borci. Znači, bukvalno ni jednu ponudu koju si dobio i originalnu i zamene neke ovaj, koje su ti upadale, ni jednu nisi odbio. Pa mislim, zna Jovan, nismo pre UFC-a, maltene, koju god borbu smo dobili, ja mislim da smo sve prihvatili, osim ako nisam bio povređen ili nešto, ovaj, stvarno nikad nismo ni birali protivnike i normalno, trudili smo se da to uvek ide ulaznom putanjom, ali nismo imali nikad lak meč, niti lošeg protivnika da biramo neki lakši put. Da. Tako da uvek smo radili što je do nas, spremimo taktiku, spremim se fizički, ovaj, snaga, kondicija, to je to. Znaš kako, kad ti kažeš, ovaj, na sve kad mi pričamo to, znaš, ovaj, da ne spominju ovi koji oni sve znalice, ovaj. E kao, pričaju njih dvojica, to nije tako, ali znaš, mnogo ima veću težinu kad ti kažeš,
da nije odbio, a mislim, znaš, šta ima, pa naša uvek filozofija je bila, on zna, evo ja sad mogu da kažem, ne spominjem nigde nikoga, nemoj obraćaš pažnju na Srbiju i šta treba da idemo, nebitno u kom smislu sad ovo govori, gledaj, ideš u svet, jer sad smo došli tamo, UFC, znaš, on trebao bi da ide, ne znam gde, preko, pa dobro, sve, sve znalice. Sad i ti si isto vrhunski trener i znaš o čemu ja pričam. Imamo mi u Srbiji znanje. I sad šta ode negde preko, oni misle to samo tamo odeš, pa veli zna kroz šta je prošao, to tamo odeš i živiš, kako živiš bre, moraš da živiš svaki dan, mora ti neko plaća, moraš sam da se snalaziš. I sad kao bio bi bolje, pa pitanje je da li bi bio bolje, jer ovde imaju, znaš, mi smo ovde, on i ja, i dobro, opet govorim i Sale i ti sparing partneri koje sad treba spomenuti. Znaš, svi smo deo jednog tima. Pitanje je kako bi njemu tamo neko posvetio pažnju i da li bi bio. Ne njemu, bilo kom iz Srbije ko ode. Sad kao odeš tamo i to je to, nije to, to je. Tamo si jedan od 100 boraca na treningu. Opet taj trener tamo nije sve moguć, ne može on svakome tamo da posveti pažnju. Niti nekog bi smeo da zapostavi. Noc. Koga uzimaju da procenat svakako. Sad ono, da možda širimo priču, nebitno, ali to najbitnije je taktika, to znamo svi. U MMA to je takav sport sveobuhvatni, ne vređam ja ni jedan drugi, ali on je sastavljen od mnogo sportova i ti tu ako ne nađeš i kao borac i kao trener, gde možeš da prođeš kroz onog protivnika, pa džaba to što on kaže, ne znam, ide negde da sparinga, pa kaže šta ja sad idem, ali mi kad spremam ne samo za njega, za svakog borca, onda se ovi drugi simuliraju koliko sad mogu, sve veći nivo tog protivnika, šta on radi. Pa ne, on kaže, odem tamo, radim sa nekim niskim, ja ovaj kontragard, ovaj mi tamo normalni gard, i sad šta ja da sparinguje sa njim, šta se tamo tučemo, bijemo i kao ja se pripremam. Pa nije to priprema. Znaš kako je, šta je moje mišljenje? Prvo da se ne dovežem, ja sam rekao ono, Duško je imao prilike da otkazuje neke meče, zato što je imao povredu, pa zgazio ga ono auto, pa ovo, ono, ovaj, čuda se nekad dešavala, pa nikad nije, znači, čak i da je skraćivo sebi kamp, znači ne trebamo kamp, ne znam, lupam, 9, 10, nelja, 7, 8, nego manje, zato što je morao da se oporavlja. Ali, ovaj, što se tiče toga, recimo, idenja negde, ja mislim, kako se zove, najviše idu ljudi koji nemaju poverenja u svog trenera. Znači, ti ljudi najviše idu preko. Ja to znam iz svog iskustva, razumijem, ja sam jedan od retkih ovaj, koji je mnogo vremena proveo u inostranstvu, pogotovo u Brazilu. Recimo sad Duško dode, mi smo sad nešto pričali na tu temu kad smo bili u Vegasu, ali on sad ode u neki džim bilo gde u svetu. Ovaj, ne može on da kaže, ovaj, e, mislim, ovo mi liči na ovog protivnika po gabaritima, po stilu, mogu ja da radim s njim, to ispo bi smešan kad bi se nekome tako obratio. On može samo da postane neki deo sistema, da služi... Lupan, Henry Hoof, on ima recimo lupan, naravno sad ako ima, zavisi koji procenat ima od kog borca, koliko, naravno da neće gledati Duška koji će doći tamo na 2, 3, 4, 5 nedelja, kao tog nekog od Andre Fijalja s kojim stalno izlazi, s kim najviše sad radi trenutno, čovjek radio za ne znam 3, 4 meseca, 4 meča. Tako da to samo borci koji su slobodni, koji nemaju neku figuru, pravu trenersku figuru, jak tim iza sebe, oni idu, nažalost, i lutaju, traže neko svoje mesto pod suncem po raznim timovima. I njima će to koristiti ne toliko u njihovom, to je moje mišljenje, ne toliko za njihovu borbu, nego oni će sutra imati neko znanje možda koje su naučili ovamo namo pa će moći negde da prenesu. Ali moje mišljenje je da Duško ne, mislim da je na mestu da jeste, ali ima rezultate i ako kogod ga komentariše, priča nešto, to su komentarišu Novaka Đokovića, komentarišu Jokića, pa mora da trpe i ljudi ko što su Duško. Pa dobro, to, znaš, mislim, on zna, ja, i to kao, ne znam, kao, to je super, kao trener kaže da ovaj može da ide, pa misliš tako koga ti može da zaustaviš, onako osjeti potrebu da nema šta ovde, on ide, ali i prvo da bi trener napravio neku taktiku, on mora provede neki životni vek sa tim čovjekom, da ti znaš šta on radi, šta treba bukvalno, godina minimum i više da ti shvatiš šta taj čovjek radi, pa onda navodiš taktiku na to gde je on, moraš da upoznaš. A pitanje je kad ode preko, da li će ovaj imati vremena i volje i želje da upoznaje nekog koji je došao u neki ogroman tim. Tako da, ovo sam se rasplinuo bio što si rekao,
Znaš, i kad smo došli u UFC, onda, pa čekaj, ako misliš da ideš na taj neki sam vrh, top 10 ili ne znam, pojas da ne spominje, pa kako ćeš ako odbijaš sad na ovom nivou borce, šta će ovi da misle o tebi? Šta ovaj nije perspek, ovaj se plaši ovoga, a treba da mi da ga ubacim u top 10 ili... Jeste. Tako da nema odbijanja. Da, ali ja bi se vratio na to čak i pre UFC, jer svi znamo kako je Duško došao od UFC-a, naravno pobedom nad Michelom Pereirom, koji sada je jedna od najvećih zvezdi UFC-u. A evo, Bojan znam i ja koliko boraca je odbilo Pereiru pre tog turnira. Niko nije želeo da radi s njim. Samo je Duško hteo da radi i napravio, naravno to što je napravio, da radi odličnu borbu, pobedio i ta borba ga je i odvela u UFC. Pa jesu, tako da ni tada nije bilo odbijanja protivnika, što ljudi sad kažu, apropo i UFC, znači nikad nije odbio protivnik UFC-u, čak ni short notice, ni zbog povrede, a radio to i pre toga. I samo tako i može da se dođe do takvog uspjeha. Ja sad, znaš, mislim, Pereira je veliki borac, mislim da je on podcenio Duška da... Da nije Duško baš toliko dobro. Pa ne, pazi, Pereira je li izgubio nokauta? Nikad. Jedno, možda je u početku svoje karijere. Ja mislim da čak i nije nikad, ali... Ali, naš, nije, on je mislim, da. Totalno, ja mislim, ušao nešto rasterećen, mali, ja ću... Ne kažem da je on loše radio, bila ne, je to taktika. Imao priliku da dođe sebi, ni on, i da ga je čak pocijenio. Ja znam, mislim, ja znam... srećom, tačno kako koji Pereira je divno dete i on je, baš ga smatram, kod druga, jako je zahvalan šta je činjeno kroz SBC za njegovu karijeru, to mi se jako sviđa. Ja sećam on kada je došao iz Japana, on meni kaže kao nikad nisam bio spremniji, kao uzet ću dva pojasa, to mi je put do UFC-a, on je mislio tad da mu je to put do UFC-a. I brate, ima on priliku u meču isto osetio, on odmah tvrdo, odmah ga Duško napao na početku. Pa to je bila taktika, mi nismo smeli, znao šta sad pričam. On je letije, on dobro, zafrkao se i radio akrobaciju, ali jednostavno mnogo je pokretiv. Taktika je broj jedan bila da mu ne da da se razleti, da ga seče tim jakim prednjem što je on i uradio i tu ga, na to ga je uštopovao. Imam jedno dobro pitanje za Duška. Prvo, u stvari imam dva pitanja. Prvo pitanje, zašto si odbio sparing sada, nisi odbio mečevnika, zašto si odbio sparing kad se teo ti organizujem u Vegasu sada sa Mišelom u Fight Weeku? I drugo, kakva su bila krilca kad nas je vodio Mišel posle meča tvojeg? Krilca su bila, da prvo kažem to, užasno. To je bilo posle borbe u Vegasu u decembru. Da. Protiv Pitola kad sam radio i kao idemo na večeru s njima, a imali smo nešto let i kao ajde idemo na večeru i posle toga maltene smo spakovali kofere i na avion i kao idemo, bi to je najbolji restoran ovde, Krilca, vrh, sunce ti jebe, nika lošije, nešto nisam probao, ali ajde. Ajde, brate, šta si očekivao, a što jesi teo da sparim? Ja da sam otišao u Ameriku, ja bi uživao u tim krivci. Da si. Da. Pa moram da hvalim. Vratit ćemo se na mnogo pitanja i to zašto je ova nažalost. Da, zašto. Zašto odbijaš da odeš u Ameriku? Ne, broj jedan. Ajde, dalje, nastavi. Da čujemo za sparing. Sparing, što se mene tiče, možemo uvek trenirati. Sad poslednju borbu, isto smo trenirali u ovom UFC PI-u u isto vreme, on je doduše skido kile i mnogo je kila skido, meni je to malo opuštenije išlo, bio sam i raspoloženiji, rekao bi, ali da bi bio još veće prednosti nego u meču, a ne nego Duško je sad, ko ne zna Duška, njemu bilo neprijatelj kad se ja to predložio, jer ako zbog snimaka, zanimljivo je sad radili meč, sad su tamo, kolege, što rebi malo, on kao, nemoj našo, glupo je. A i to je jako zanimljiva situacija, sada kada baš pričamo i kako imamo i trenere i menadžer, kako u Srbiji imamo sve, recimo, eto, imali smo priliku na ovom UFC-u da na main kardu gledamo dva borca iz SBC, dva SBC šampiona. To znači da radimo dobar posao, to bi moralo da znači to. Nijedna, ne znam koliko u regiji sigurno, a ne znam koliko i evropskih i organizacija može se pohvaliti tako nečim, tako da SBC definitivno radi. Dobro, vidiš, ali to se samo od sebe kaže, znaš, sad nešto, da li se dobro radi ovdje, da li se ne radi, SBC ima boljih promocija, pa nebitno, evo, reklo se samo od sebe, znači main card, dva borca, dva šampiona, pa misli, šta ima više da komentariš? Da, Brave, kad je bio u Srbiji isto, main card 4 borca, SBC borca. Borislav
Sloboda Maksimović, Miro i Nemanja Kovač. Nedavno borba za pojas KSV šampiona, Verasom Ribeiro. Verasom Ribeiro, SBC šampion. Da. A bit će toga još, tek smo krenuli, pogotovo sad ovaj, imaju neke nove momente. Žao nam što Duško ne može da bude deo toga, mislim, hvala Bogu ne može da bude deo toga, jer je tamo gde jeste. Ali bit će neki deo, dolaziš na sparingi tamo. Da, naravno, naravno. Ovaj, i bit će Marcelo tu, dovešće najjaču tu svoju ekipu, dovodi Gijana. Moram s Peđom da radim. Peđom da, kako god radiš taj sparing, ovaj, pitaćemo ga posle, on će reći... Ja ću izgubiti da. Tu nema šta da dobiješ. Biću izdominiran i... Da, tu nema šta da dobiješ. Peđa da mi dirate. Sad smo ga sreli. Pozdrav za njega. Pozdrav za Peđom. Biće on jednom isto, kad poraste i to doći on ovdje isto. Evo da se vratimo na ono, malo smo ih preskočili, ono pitanje koliko je Duško teško kad Jovan nije sa njim. A i nažalost se to znamo, razlog ta američka viza je glavni razlog za to što Jovan nije, da, što Jovan nije bio sa, što Jovan nije bio sa Duškom, a ne znamo, znamo na koju da varijantu Jovan ne može da dobije vizu, zašto je, ne znam. I zašto Duško stalno zakazuje mečeve u Las Vegasu? Da, namerno to rade. On ima više mečeva u Las Vegasu nego ljudi. Ali nije ni Kabibu tata dobio nikad, daj Bože da on, ovaj, mislim, ne može baš nulu, tu nemamo više, ali... Da. Nek ne dobije nikad Jova da bude Duško šampion, ovaj. Ajo. Sada neće se šalim, tamo su već ozbiljne stvari oko oca i sina i tako da. Ovaj, da, on nije, pa ne imam pojma, jednostavno, koliko sam tri puta odbijan, ne znam. Da, tako. I ono, posljednji put pitan zašto, mislim, mator čovjek, šta ću ja da idem da gradim karijeru u Americi, ova mi kaže, pa smatram da nećete adekvatno iskoristiti vizu. A dobro, mislim, ja sam čuo nešto, ne znam da li istina, da si rekao ovaj, da hoćeš da me okušaš sreću u Vegasu. Možda je to... Ko je beše Randy Couture, najstariji, ne znam ko je bio. Randy Couture, 46 radio za... 46 za uzum. Ne, ja ću doborim to. A čekaj, Vegas, može se. Ne, Vegas. Evo ga vamo. Da, tu je Randy, da. Gde je Randy? Evo, u sredini. Sve šampioni su. Brock, Randy i Justin Pierre. Ne znam, možda u nekom sljedećem intervju, kao evo vidiš, i ova se javlja iz Amerike. Da, možda bude, možda ovim pokrenemo. A ti sad kad odeš, stvarno dobro je Duško rekao, ti sad kad budeš otišao, ne, ovo ćemo i seći, ovaj, nemoj se vraćati životu, samo Duško. Da, ali sad, znaš, ono da je ozbiljno što on kaže, pa... Znaš, sigurno da to, tamo su sad bukvalno jedan pokret, evo sad ga ovaj ga umlati onim laktom. Ja. Jedan pokret. Jedan znaš, pokret. Je, pa je bukvalno. Je. I sad, znaš, to su sad ne procenti, promili na tom nivou. I sad mnogo, znači, mi imamo sve taktiku, ali normalno da, znaš, i sam sa strane se mnogo bolje vidi nego on u meču. Kad ga opali, ovaj, ne znaju došli ili pošao. Da. I onda je trener tu jako bitan i sad evo vraćam se na taj posljednji meč. Pa pazi, imao je meč, imao je rundu, mislim meč, aj ne znamo dalje šta je. I pokazao da taktika, ok, super, sve. I onda po meni 40 sekundi on ulazi u priču ovoga, kako zove? Chidi Njokuani. Da, jako izgovorljiv. Ovaj, ne bi da ne lupa. I znaš, uđe u njegovu priču, nije, znaš, bio si ti tamo, ti si trener i znaš, ali je problem on, da, zato što on je to i već izjavio mnogo puta, on ne sluša nikog osim mene, ja sam psovo i ovu i tako dalje. Ali, znaš, to je taj odnos koji smo mi izgradili, ja kad mu kažem, pa zna on, od početka smo, ne znam gde je bilo, ono, u Jagodini, kao mi napravili taktiku da rve, tako bilo. Da. I krenu oni, vidim, prođe mu jedan, drugi, treći direkt i ja kažem, ne rveš, boksuješ. I on dobije na boks. A sve pripreme radili, jer sam vidio da prolazi na... I on, znači, ja mu kažem totalno nešto drugo, on to prihvati. E, tako je i ovdje. Ne kažem, taj lakat je seo, bre, to je 12 sekundi pred kraj. Znači, ja sam mu zamerao, nebitno, neću sad da izlažem šta je... Ali verovatno bi ja tad rekao to, ideš, on je odustao, samo, znaš, ko ono lajanje na zvezdu, samo jednog momenta spustio ruke. Da, je sekund na tom nivou je dovoljno. Ali odustao je za desetak, 20 sekundi od rvanja u svojoj glavi. E, tu bi ga ja verovatno vratio, ja. Ovaj, poslušao bi, sigurno si mu i ti, znaš šta si mu i govorio, ali neće, on čuje, a...
čuje, a ne sluša, vidi, a ne gleda. Ne, ja se sjećam, bilo je primjera jer Bojan je neke stvari osjetio na treningu s Duškom dok su radili te mini pripreme pred sam meč i kako dobro kad uzme leđa da je jako teško imati Duška za leđima i to je Bojan mislio da bi možda mogao da iskoristi u borbi. A nije, jednostavno nije poslušao, ne znam, mislim imao je on, tu rundu je, samo je trebalo da rve još ti koliko je bilo, 40 sekundi pa, kad su se nešto odvojili od žice. Sad dalje šta bi bilo, ja ne znam, ali da je ispostavilo se da je taktika bila okej, okay, ali eto i to je, sad, pazi protiv ovoga, kako zove, što si na poene dobio? Izgubio misliš, Rodriguez? Da, izgubio. I isto ste mu govorili, on je bio ubeđen da dobija. Da. I pazi, Rodriguez je ozbiljan, poslije njega sve, je li tako imao nešto prekide? Da, sad je dobio, da isto. On odradio tri runde sa njim. I sad, znaš, vi mu govorite, nisi, on misli da jeste. Ja kad bi mu rekao da nije, onda bi shvatio da nije. I to su te, ali to su bukvalno sve detalji. Da. Koji mogu sad, da napravi razliku. Sad ono, naš ono, izuzetak potvrđuje pravilo sa ovim. Puna hele, kad ga je, tu me je slušao, digni ruke, on valjda čuo sve obrno. A i tu je bio ono, brate, ranjen ono, ja ne mogu da verujem. Ranjen i orao je. Nemoguće, znači majke, ja kad sam vidio... Ne znam, te tad nije bio noga. Svoj, ali dobro, znamo, mi smo izanalizirali zašto nije bio svoj. Tu nam je recimo bio baš ono poraz. Ovo ostalo je sve bilo, ali i nije moralo... A da, jebot, ja sam pomešao, ti pričaš znači, za puna hjera. Da, ono kad... I pazi, to je ta tragedija što sam, ali ne, tad nije slušao ništa, tad, znaš, ono kao, i ova nije, pa da je bio, tu sam bio i ova izgubio je. Mm. I pazi, ono, opet i sudija, ali ne možeš kažeš to je, Herb Dean je ozbiljan sudija. Pazi, on pada isto, i sve doće ga tih 12 sekundi pred krajem. Da, i to sam. On pada i uleće ovome u noge, to nije za prekida, on pao, izvrnuo se. Ko što si se sad izvrnuo. Mm. A ne, to Herb Dean bio? Jeste. On je užasan sudija. Pa ne znam, posle sam istudio, neke dve žene su radile i ovaj pogodi, ova legne dole i on se ubaci između njih i skloni se. Da. I ova već krene da slavi, on kao ne, nastavi borbu. Pa čekaj, ali gledaj brate, ovoga, kad su radili Ben Askren i da, to isto. Prvi meč Ben Askren. Pa ne znam, on je iskusan sudija, ali... Šta je prekinuo, brate, on je buldog čovjek, brate, da, ovaj čovjek to ne... Ja sam mu rekao zašto je on to uradio, po meni, znaš. Ali pazi, on pada 12 sekundi, 10 i on uleće ovome u noge i ti prekidaš, mislim. A znaš šta je kod Duška problem? Ja mislim, to je moje mišljenje, za ovaj, recimo aj za taj meč, htio sam nešto da kažem iz ove posljednje. Da, to sam prvo to zaboravit ću, a poslije sjetit ću se za ovo. Pazi, kao da Jova kao da čita misli i to. Ja ne gasim telefon ako mora ugasiti što. Da, znam. I meni stiže poruka, ja ovako se popeo na onu stolicu, stiže poruka, recimo da pazi za laktove. Pazi laktove. Rekam Duško, pazi laktove, mada sam mu pred toga isto. Jova baksuz. Da, i prekinem. Ali ovaj, ali to se, ono, to se dešava na tom nivou. Tu rundu je sigurno dobio. Znači, pazi, taj dečko ima u svom timu sigurno bolje rvače mnogo od Duška. I on je sigurno se pripremio vrhunski. A Duško ga je rušio i kontrolio su ga i pobedio čistu prvu rundu. Imalo je tu malo, znaš, uvek ima u svakom. A uvek se možda da. Zamerke ono oko te kontrole, ali ne može i ovaj crni pojas, bre, to... I on se nešto pita na kraju kraja. Pa, mislim, ono kad je upao ovaj... Znao sam ja da ga neće završiti na Dars. Ono ne mogući šta ali nekog drugog bi završio. Završio bi 95% dobrih greplera, ne samo ovaj njega. Problem s Duškom za taj meč sa Punahelevom je... 100%. Prvo, prekinut je meč, ja mislim, zato što im je postao jako simpatičan Duško. Mogući i to, onako, naš, ono, mnogo... A pada je puno. Trebali da ga da su teli da ga paze. A dobro, bez obzira, da, jeste pada, da. A šta je problem? Mnogo je fin, brate, majke, nije zato, ja ne volim da hvalim ljude. Ovaj, recimo, kad ima je jako dobru priliku kad su izgubili gumu. Znači, to nije tvoja greška. Ma, ajde, malo ugla, nemamo drugu, nismo... polne drugo. Zamisli koji to propusti UFC-a. Pala guma da je negdje. E, ali pazi, on je to mogao da iskoristi, da se skroz dođe sebi i da odradi ovaj. A znaš, on je onako pošten, on čim nešto ovaj, ajde samo što pre. Znaš, da malo ima više pokvarenosti u sebi, da je namazaniji malo, možda u budućnosti treba to koristiš, ne znam, ono, niski udarac. A... Da, ja to, znaš, ono imaš one borce, nebitno koje, šta, u svetu, ovaj, osjeti da gubi on ovog u genitalije.
Pa da. I znaš, ovaj, on ima 5 minuta tako da se oporavi. Da, ali on ima priliku, ono, nema gume, propust UFC-a i uglan, nije njegov, nije on ništa pogrešio. Da. Ajde, samo to, pokazuje opet i srce, on je mogao svakako da izbjega borbu i da se kreće po kavezu i da beži do kraja runde, on i dalje ulazi u vatru i to je pokazao stvarno da je ratnik. Meni je to uglaj bilo, sad će me diskvalifikuju, ono, kao izgubio borbu, kako upala mu guma u oktagon, diskvalifikovali ga zbog toga, rekao, dao sam budala toka, rekao, daj da izvučem, ono, pa guram ruku, ne mogu od rukavice da proturim i sva sreća, uspeli su da izvuku. Čisto. A meni, ja se setio majke, rekao, a gde da mu govorim to, brate, ono, kamere opet će opljuvati po meni, mislim, mene ne smeta, ne kljuje, ali, ovaj, rekao, pusti, brate, sačekaj, dođi sebi skroz. Mada dao da se oporavio tu, da nisu prekinuli, ko zna kako bi izgledao drugu rundu, da znamo svi puna hele kako izgleda u prvoj rundi, kako u drugoj, trećoj. Ne, pa umorio sam tu sigurno. Da. Pa i tu je isto bi on je, koliko si ispoštao taktiku, dva i pol, pola runda je bilo sasvim okej. Okay. Da, i onda, početak je krenuo dobro i onda, kasnije sam ja malo podbacio, izgubio fokus. Tu me ispogađao, ali nisam ja tu gubio svest, ništa. I eto, sudija je prekinuo. I vežbali smo to ono da vrti glavu, to non stop vežbamo ove. Znaš kao, a pazi sad ovo, mi dolazimo na aerodrom ovde i nešto kao neka gužva i kod nas. I ovaj tamo sa šaltera kao, dođite. I ja ne znam kod jedne devojke, ovaj kod ovoga. I ovaj uzima pas i kaže, pa samo što nisi digao ruke samo da digneš. Znaš onda, pa nema, trener mi nije rekao, znaš, trener je, nema pojma, on mi govorio stalno da držim ruke dole. I ovi što drže ruke gore, pa su ih gasili bezbroj puta. Ali drago mi je sada, evo kad kažemo, postoji puno ljudi koji vole da kažemo da se prave pametni, da misle da znaju neke stvari bolje od vas, ali evo baš volim sad što imamo primjer šampiona u poluteškoj kategoriji, Iri Prohaska, borac koji drži ruke dole, ima svoj specifičan stil. Koji je manji za light heavyweight nego Duško za middle. Ili mali poluteškaši koji je uspeo da napravi svjetski uspjeh. On imao meču 97-98 kg. Da, kilo. I ono, da. Što kad si već spomenuo, sitan je, znaš. No. Pa čekaj, koliko je Tyson visok je? Pa da. 185-11. Još niži. Pa tako, pa da. Pazi, ovaj, mislim kao nizak je, pa ne znam, znaš. Fedor Emelenko. Pa je za košarku i razumijem, ali iz košarka ima ovoga. Da. On izgleda kod je, nemam pojma, ko da je 84 upičko, 81 koliko u boksu kategorije. A pobedio je ovoga, tako da. Mislim, Duško i zna kako se osjeća, mislim što ljudi kažu oko skidanja kilograma, postoji jednostavno borci kojima to ne odgovara. Evo ja mislim, u Bojanovom slučaju on je skidao karijere na 93 kilograma, mislim da je to bila velika greška, da se uvek bolje osjećao kao teškaš i bolje da je radio pored Enganu, a kamo sreće da je radio još koji meč u teškoj kategoriji, ja bi bio mnogo srećniji. A recimo Duško se isto odlično osjeća sa ovom kilažom, ja mislim zaista da nema potrebe da skida ukoliko on to ne želi, ukoliko mu telo govori da to nije dobro za njega. Ja gledam, evo, imali smo prilike sa Urošem da provedemo vreme i video sam i Periru kad skida, ono, ako već bi morao kroz to da prolazim, pitanje da li bi se bavio uopšte time, jer ne verujem da se oni oporave od tog skidanja, normalno u početku verovatno lakše dok si mladi sve, ali kasnije ima mnogo primjera gde borci pređu u kategoriju iznad. Ja to skidanje, mislim, bili ste vi sa mnom, ono, videli ste da ne osetim. Meni je rođendan bio 19. maja, jeli smo tortu. Da. To su mi ovi iz PI-a. Duvali smo svećice tamo. Da. Tako da... I nije iz prve podlo svećice. Da, je to je loša. A Garan si poželeo da pobediš. Da. I neće se ugasi, majko. Bolje si jeo tortu posle. Ali ovaj... Jeo oni posle. Da. Ne brin se. Ne, znaš kad smo to još sa Velijem, ne znam kad je, davno je to bilo, pa smo pričali o tome, znaš, Veli je ili tvoja visina? Iako, ovi možda da, malo i... I pričao je o tome, znaš, da on 7-7, ali ne može, znaš, sad to ljudi mora da gledaju kukove, on ima mnogo jake kukove i noge i butina, to vuče mas. Da. I onda kad smo pričali, znaš, Veli je uži, on je, mislim, može, jeste problem skinuti. A Duško bi onda, ja sam rekao, on bi izgledao ko Lili, samo glava ovako je. Pa, i nevo, telo je. Pa nevo što kažemo Veli, ali evo Stefan Sekulić, recimo Duško i Stefan su praktično isti gabarita, ima razliku u rasponu ruku i nogu 2-3 cm. Da, ja znam iz prve ruke. A vidi Stefanove kukove, vidi ovog.
Ne mislim da je skelet toliko nešto bitan. Ovaj, pa, skelet je ono od 3,4 kg do 4,2. Znači, on kaže, neko ima teške kosti. Znači, ima 100 grama veće kosti od mene, a... No, ne, on ima... skelet, on ima, da ne kažem šta ovaj. Da, ima, da, jake te nože. Noge. Ne, on je fizički jak, kao middleweight. Pa vidiš, ono sad, ovaj... Mislim, svako može da skine, možeš ti da skineš, brate, na 60 kg, ono. Ljudi, da, da. Ogromne ljudine, ono, Hercegovci u Jasenovcu, ono, brate, mili, oni ljudine što bi imali, trebao da ima 130-140 kg, pa su ih skidali na 40. Znaš šta se setio, Beneša, naš u boksu, on je bio jako nizak, koji je nokautirao tamo, i ne znam, radio je, kad je već u profi prešao, i sad radi, ne znam koliko je on imao, ispod 1,80 m, 1,70 m, ne znam. Da, ja mislim 1,76 m, tako nešto. Tako, bio više od mene. Boksu ovaj, a ovaj, ne znam, 1,90 m, koliko, i pitali ga kao, kako sad, kako će to izgleda? Pa ovaj kao, pa samo će duže da pada, pa da. Mislim, to je bio. Pa ne, ali naš onaj dugačak, on ima svoju taktiku, drži ovog na distanci, ovaj kratak, nego sa kraćim ekstremitetima, on ide borba iz klinča, i to je to, i sad kao ovaj, svi dugački, ovaj, što kao moj otac govorio, ima tri dimenzije, visinu, širinu i dužinu, ovaj, mi se govorimo o ekstremitetima. Znaš, onako nametne svoj stil borenja, nema tu šta, ali dobro, što ti kažeš, poznavaoci, pa... Pa ne, pa što kaže, evo samo primjer, gledamo, tu te, baš su spomenuli Fedora Emelianenka, čak Mirko Filipović je bio pa, mali teškaš cijelu karijeru. Mali teškaš, a kad je Mirko, da, Mirko da, Filipović kad je osvojio Grand Prix, bio je najlakši na tom turniru, bio lakši od Wanderleja Silva u onom finalu 2006. Da. Bio najlakši učesnik finala. Čovjek teškaš priroda, ceo život se bori u teškoj kategoriji. Znači, ne, ja nisam baš skroz da ne treba da skine, nisam baš za to, baš definitivno da ne, čuo si Marcela sad kada je pričao, ovaj, ali po, mislim da je Duško fizički jak, kao jak middleweight, možda je jak i kao light heavyweight, tako da s te strane ne. A i dobro, a i poznat, ni Sale, brat, nije skidao, Sale isto radio 66 kategorije, možda to filozofija kluba, nema skidanja kile. I Sale isto je mogao mnogo manju kategoriju radi. Pa dobro, on je priča za sebe, ti znaš, ono, da. Kad već njega dotako smo, ono, pazi, on je imao ozbiljne mečeve u amaterskom, da, ono, na... Svetskom na nivou. svetskim takmičenjem, pa to ceo sve dođe i sad nema pojma da li sad pričamo o Saletu, ali znaš, on je priča institucija, ne stvarno, nije što je sad on meni sin, ali ja sam tamo njima pričao na treningu koji je on mentalni sklop, da odu tamo tri dana se takmiči, no gi, gi, MMA, Ameri, Rusi, oni dojedu tri čoveka, ovaj sam se tako, da. Pa jedan... Pa na prvom takmičenju ovaj ga, tad je on i prelomio da ne radi više MMA, jer sam mu ja rekao, ne možeš, znači moraš da odlučiš šta više voliš, brazilski ili MMA, i on je rekao, voli više brazilski, i opet se vraćamo na ono s početka, ono što voliš, to i radi, i on je radio brazilski, posvetio se tom, pa ne može on otišao tamo, onaj neki Kazahstanac, pogodio ga, resetovo ga, on se nije sećao, nije pobedio, pa to je prvi dan, sad daj na brzinu da ispriča. Pa gotovo, znači posle toga koliko ide, treba par meseci da se oporaš. On drugi dan, kaže, ja se takmičem, kažem, kako ću se takmičeš, aj uradi kolu, to je, ali ovo ono kao, okej. Okay. On ode u nogi, onaj mu iskida nogu, obrne naopako, zabranjena tehnika, ja blokirao, nisam bacio challenge, znači i tu bi ovog diskvalifikovali. I treći dan on kao, rekao, gotovo, ne, ja idem u kimono. E, uđe u finale, ja mu onda kažem, reci onom Poljaku, ne radiš, imaš srebro, poslije svega ovoga, dovoljno, neću više da, mislim, samo govorim o njemu, pa znaš kad je imao meč i onda prihvatio da radi za pojas. Da, mora da ispričam zašto je radio. Njegova luda glava to. Sa, kaže meni Jova, ovaj, da napravimo neki pojas ovaj, za Salu, Duškov, ovaj, i sad skupa je bila ta originalna verzija, ali nisu, ono je... To si dao išio. Da. Ja kažem, ovaj, ajde, ovaj, što ga ne bi stavili da radi za pojas, ono, ne kradi meč. I tako Sale radio. I dovedemo onog Calvacantea, koji je brutalan, high level borac. I kažem Calvacanteu da će ga završiti ovaj, Srbin, da će ga završiti u sve Srbiji. On kaže, ti lud, ja trenam sa svetskim šampionima u džiu-džitsu, pa to je naš sport. Doduš nije ga završio Sale, ali bolje da ga završio što mu se desilo u meču. Calvacante. Previše, jeo. Još i belu opremu. Bela opremu. Da, Sale budu ti u body trijanima, bilo mu jako gadno.
Pa kad je stisao, verovatno šta će čovjek. Da šta, pa nije to sve šta. Negde mora da... Ali, taj, ali rekao mi, više nikad neće doći kročiti ovde. Ja rekao, sad mi ni ne trebaš više. Zezo se. Mnogo dobar borac taj. Ja znam zašto je bio mesec i po dana ovde zajedno sa Mišelom i sa Lincolnom. I ovaj, ono, znam otprilike šta može, šta ne može. Ovaj, baš i high level borac. Sale ga posle 8 godina pauze ovaj, pobedi. Zato ja kad pričamo o klubu, o Jovi, o, znaš, iza mene stoji i eto, i nastavili smo porodično i Sale i mislim, nas dvojica jesmo okosnica kluba, ali tu postoji drugi ljudi, sad govorim što se tiče i Duška i Vukajlo koji nebitno uz mene je trener MMA više za stand-up, za fokusere, znači koliko mu je on pomagao, nebitno, ja sa mojim povređenim ramenima ne mogu da držim fokuser, šta da radim, sport je zdravo, bavite se sportom ako hoćete, budete bolesni. Ali ne, zna se to odavno da je profesionalni sport, prelazi granice zdravlja i to je to, ali onda gde su sparing partneri, Negucić, Vuk, Limp, možemo i Borislav reći, Boričić. I dobro, tako da dobra. Ima, bez tog tima, Nema uspeha. I oni guraju svaku kad se sprema, onda ovi drugi da. Su tu sparing partneri. Pa ti znaš, u svetu se to je operira, koliko on... Plaćaju se sparing partneri. Da, on dovodi, baš operira, kad smo njega spomenuli, on ovaj, dovodi zbog skauta i zbog svega, on dovodi sve i sparing partneri i trenera iz Brazila. On napravi svoj tim, mislim, nema ni imena, jednostavno oni treniraju inkognito i to. I on stalno forsira da Duško dođe da trenira kod njega. Moće mu vrati. Da mu vrati ono da ga... Nije, zemljam se, ali hoće on ovaj, zove stalno i Stefana. Kaže, čim bude imao kontraša, neko kontragard da zakaza meč nekim kao obavezno Stefan da mi dođe. Stalno se pita za njega. Mnogo dobar momak. Pa dobro, ne bih zvao da nije procenio da su oni kvalitet. Znaš, opet je to ono što ti kažem, indirektno se potvrđuje sad. Mi smo ovo, mi smo ono, nebitno. Eto, čovjek ti koji je tamo i on je sad... Već je sve veće i veće ime u UFC-u. Da, on je 14. svetu, ali uzima ozbiljne pare. Mislim, ja znam koliko lupo o parama da pričamo. I on je showman, ali ne onaj... A vi, zadnji meč sa ovim Santiagom nije nikakve vratolomije pravio čuda. Mm. Samo čisto, ono, čiste MMA. Znaš, kad spomenuo smo, sad ja ti nešto vodim, nebitno, oko showmana i tog trash talka. Zašto, on je isto to spomenuo, pa nisam se ubacio. Zašto ja ne volim to ovaj? Znaš, mi sad u ovom sam sportu i kao nama je to svet, pa da, koliko imaš broj ljudi, koji je ovo procenat svih ljudi koji imaju totalno neke druge interese. I aj sad ti njemu objasni koja je razlika između ona dva ludaka se pobila na ulici, ona je onom rekao, ona je onom ovo, i sad ova dvojica koji se samo tuku na nekom više nivou i ovaj psuje ovog, ovaj psuje onog. Pa koja je sad razlika između te ulične tuče i ovog sporta? Pa nema. Jel, treba da je razlika u tome što ovaj, poštuju se oni posle, ali tamo, znaš, sve pare pa pare. Znači, treba da postoji poštovanje i ovo radiš iz ljubavi i poštuješ tog čovjeka koji je tolike godine proveo kao i ti i sad si izgubio, pobedio, nebitno. Znači, ja zato sam protiv tog trash talka, jer po meni to je, vraćaš se na nivo ulice i to je, to je. To na zapadu ima smisla, jer tamo se to prodaje, pa novac ti ali kad si ti u Srbiji i na Balkanu generalno, koji je jako mala sredina, kad uporediš sa nekom Amerikom. Evo ti primjer Rakića, šta da je Rakić tam, znaš, išao pljuva okolo i pa bio bi sad, ja neću ću spominjem pre koga šta, ali verovatno bi već radio. Ali, znate što je moje mišljenje, ne može svako ovaj, to ni da radi, znači to ne leži recimo Dušku. Recimo Mišel, aj opet spomenem Mišela, Mišel je sad napravio faul, on sad nije trebao da proziva Masvidala i to, ali jako loše je to nekako napravio. Mislim da treba, i isto to mislim da borac treba da se bori, a da trener, drugovi, prijatelji, ne znam, menadžeri, ovo ono, treba da ga usmeravaju. Ja sam i s Mišelom pričao na tu temu, ovaj, on nije trebao to da radi, naš, jako to ubacio je svoju ženu ovo, ono, u priču, to je jako loše. A Rakić, kad smo i njega spomenuli, mislim da on isto je pokušao nešto, isto je sam sebi naškodio. Recimo, ono, DC je nešto prozivao
Ja mislim mi pričali smo i u pred kamere i van kamera sa Marcelom. Ali to je bilo nevezano za sam tok meča i za... znaš šta kažeš, ono bile neke prepiske. Da, ali mislim da to njemu nije potrebno, pošto baš ima ono ultra kvalitet. Ono, mislim da bi lakši bi mu put bio. Ovako je bio, hvala Bogu, zdrav. Jako dugo nije imao meč, mislim 14 meseci. Tako da kome to leži, ko je rođen za to, lupam, u Srbiji, ne znam, Vaso Bakočević ili u Conor McGregor, razumeš, na svjetskom nivou, Masvidal ima dobar, Chael Sonnen, oni trebaju, ali sad tako neke idioti se pojavljaju sa strane da pokušavaju, to nema smisla. Nije to dobro, jer mi smo mala sredina, MMA je ovdje i dalje u razvoju, nije došao do nekog platoa da kažeš da je... Ne, za ovo da je smijurija teško, da baš nema smisla. Jer budućnost svakog sporta su novi naraštaj i deca koja će za 10 godina da preuzmu sve, razumeš, i roditelj će, dete će reći, hoću treniram MMA, roditelj će ukuca, vidjet će dvojicu kako se, i normalno reći, idi na fudbal, idi na kickboks, boks, nebitno. Da. Mada sad, znaš kako ti sad pričaš iz ugla nekog, no, ali sad je svet postao malo naopak i to, viš, te zadruge, čuda, ne znam kako zovu ti drugi reality show-ovi. Pa evo sad ovo što mi pričamo ovdje, kao šta ovaj matar je tu nešto da izvineš, aj neću psujem. A sad kad bi se ja skinuo ovdje go i počeo skačem po stolu, pa to bi gledao ne Srbija, nego ceo region. Evo ga ludi trener go na stolu, je. Pa ta sad. To ti je naša atrakcija. Nema veze, da, nema veze s MMA-om. A nema više, ljudi su umorni iz svega. Sad ti mu pričaš nešto o nekoj mudrosti. Živiš, šta bre pričaš bre, ajde gledaj svoje posle. A ovo naš, onaj neki jadan naš, znaš, znate i sami šta, onaj nešto babu neku nađu, onog seljaka, ne mislim seljaka u smislu odakle, nego prost čovjek je, imaš u gradu najvećih seljaka. I sad onaj nešto, odvaljajući, izađem na televizor i svi to gledaju. Pa da. Ali on pričao nešto pametno, kao... A nema te. Ali to je, ono, pri 30-40 godina to nezamislio bilo. Pazno. Ali sada, recimo, evo, naši ljudi s ovih prostora koji, znaš kako, pričao na tu temu, bio sam prvi put i rekao sam, to je moj posljednji put da gostujem negde, mogu samo domaći da budem rođak, Gagi i Slobodan. I vidim, rođe u jednom momentu, što su napravili neki podcast, u jednom momentu vidim da njega interesuje ta priča, to ne znam, show biznis, kako to ovde da zaživi. I oni su se time bavili, ja ne znam, sećate vi, Gagi je bio u Sve za ljubav, pa je bio u, kako se zove, bio je kod Ivan Ivanovića. Pa ja ne znam šta sam juče radio. Neke billboarde su pravili, pokušavali su to, ali to je nebitno, znači, nebitno je, nije nikad ni zaživelo. I da su mene tad, recimo, da me neko pitao, mene niko ništa, hvala Bogu, ne pita, ja bih rekao, naš, to je nepotrebno, bolje da guramo neku tu priču, ono, da se čovjek zatvori, ono, i radi, kao što ti radiš, recimo. Znaš, kad sam ja video da, znaš, ovo sad pričamo, a ja opet sad idem u neku kontru, kad je nama, ono, naš, poterao nas, super, pogledao nas. Bog. Nemoj Boga da meš. Pa nam izgorela sala do temelja, da ne ponavljam to, onda mi se naježim. Pa poslije toga plivali, recimo, u vodi. I to se sve dešavalo nekih par mjeseci. Ali onda sam vidio da, znaš, ko ono vrh ledenog brega, ovi koji, oni pljuvači, oni sveznalice, znaš, koji sad pomoću interneta on može da priča pojma, nema o čemu priča. A oni ostali ćute. I sad ti misliš kao to je, pazi, 1000 tih glasnih, a imaš na stotine hiljada. I onda su nama počeli totalno neki ljudi da pomažu za koje nisi ni znao. I onda sam ukapirao, znaš, da vide ljudi ipak taj kvalitet, a ovi bukači, znaš, oni su glasni jednostavno. I misliš da ih ima mnogo, a nema ih baš toliko koliko misliš da imaju. Pa kad je frka, kad je problem, onda se vidi kakav je ko. Evo, Duško najbolje zna. Ko mu govori ovako kad sve dobro ide i koga tapše po ramenu, a koji dušebrižnici, da ne iskoristim neko gore, neki gore izraz, recimo da kažem, a koje govno mu pošle poruku kad izgubi meč, pa kao trebao si ovako, trebao si ovako. Koga? Pa dobro, sad šaljite njemu, nemojte meni. Šalju svima. Trebao si da mu kažemo, kao šta on da radi. Pa dobro, aj sad ja 50 godina u sportu. Pa da sam najveća budala za tih 50 godina bi nešto naučio. Onaj nije izašao iz kuće i sad kao, znaš, a trebao si, znaš, kaži mu od sad da radi ovo. Pazi, ja da sam mlađi 20 godina,
Brate, ja bi ovaj, vratno, daj 20, ne bi 20, ovaj, malo možda i više. Ja bi, ovaj, kako se zove, stavio poster njegov, čoveče. Pa mi smo dolazili, brate, treniramo, i, razumijem, jurcali smo neke 10 puta loši od Duška. Znači, u to vreme niko nije bio blizu njega. Znači, šta znači, čoveče, napraviti pobedu u UFC-u prekidom, pobediti u UFC-u dva puta, brate, boriti se na tom nivou. I da neko nešto može, to je neverovatno. Znaš što se smem, izvini, ovaj prekidan. Zato što, znaš, imamo pristupnicu klupsku i onda ima tamo neka pitanja. I jedno od pitanja je kao zašto ste došli da trenirate? Pa ne znam, najbliža lokacija, pa preporuka prijatelja. Ima jedno pitanje kao zbog određenog borca. E, a mislim da smo anketirali, ne znam, 200-300 ljudi. Zbog njega je došlo recimo troje. Zbog mene jedan. Ja se koljem sa nekim dečkom koji ni ne znam ko je, kao ovaj jedan je došao zbog njega, ja ne znam ko je, i ovaj jedan je došao zbog mene. Da. Troje zbog Duška, ne znam, dvojica zbog Saleta, to ti je strašno. A znaš zašto su došli? Najbliže mi je tu lokacijski, ne, ja sad se mučim da idem negde daleko, i, tako da... Ali bilo kako bilo, mislim, možemo da pričamo koliko god hoćemo o sportu, ali jednostavno svako ko u MMA sportu želi da dođe do UFC-a, ovako ili onako. A mnogi sebe nazivaju borcima, nisu bili ni u publici na UFC-u, što je lošo. I ljudi se ponašaju tako kao da zavide borci, umjesto da naučimo nešto od ljudi koji su uspjeli prvo da dovedu ljude tamo i od boraca koji su uspjeli nešto naprave tamo. Dakle, treba se ugledati u njih. UFC je ludilo. Znači, ludilo je UFC. Svi eventi, znači moj event, ja imam svoj event. Svi eventi su na istom nivou i svi služe samo da se čovjek domogne UFC-a. Sve ostalo je, znači nema gde nisam, na kom nisam bio. Sve ostalo je smešna priča za UFC. Ja bih samo volio da istaknem to i dobro stvar oko UFC, recimo što je bilo specifično baš kada je Duško u pitanju. Mnogi ljudi se žale i na plate i na odnos UFC-a, ali sjećam se da je ono u posljednjem trenutku otkazana priredba u Londonu. Da. Čini mi se da je bilo i oni su ipak isplatili honorare borcima, što stvarno pokazuje da su to, vrhunski poslodavci. Još sam pazi Ameriku. Duško mislio da ga zezza, da to je bilo negde 1. april, on mi da. Mislio da je baš 1. april ja bio. Ja mislim, jeste, jeste. E, dole kao, mi će ti uplatiti, ja rekao, da, ajde. 1. april je bak Suzan. Kao, uplatit će ti ovi, ja rekao, šta će, i onda skapiram 1. april, rekao, daj, ne me zajebaš. Ne, kao stvarno ću ti uplatiti, jer dobro, kao važi, kao, dok ne vidim, ne verujem, i stvarno nakon par dana vidim ono legla uplata. Pa, reći ovako isto, stalno dobiješ stalno neke bonuse koji, ono, koje, za koje ljudi ne znam. Čuti priča i to. Da. Pa, brate, kad si ti pričao, čekaj, on meni kaže, ne pričaj, pa kad si ti pričao, brate, da šta radiš sa, da ne spominjem sada kako se zove. Ne, a kad smo već kod para i kod nekih veselijih tema, reci mi, ovaj, kako je bilo voziti Mustang? U Las Vegasu. Sviđa ti se taj segment Amerike. Poslali su mi tu sliku, sam se prevrtao. To mi je ono auto iz ne, snova. Sliku. Ima i snimak. Ima i snimak sa kumarom mojim. Koji uživa na suvozačevo mestu. To mi je ono auto iz snova, treba nam je stvarno tada auto. A da, kako ćemo bez auto u Vegasu? Ima prevoz za svaki 15 minuta. Nema taksa. Nije, treba nam je stvarno tada, morali smo završiti nešto. Vozao bi se tim Mustangom da sam ja bio, ne znam. Pa je. Jovo, to je bio prvi što ja sletio, ja sam malo kasnije. Ja i Niđa smo malo kasnije. Inače bi morao neki još jači, veći. A sad, gledaj, slušaj sad ovo pitanje, Jovo. Ali ako smije da prizna. Udri. Koliko para si potrošio u Fight Weeku i koliko puta ti je stigla neka naručbija, ne znam, mobilni, ovo, ono. To je kum moj, nisam samo ja, nemoj. Kad god nešto stigne, ne mora čitaju šta je. Neko, svi znaju da je za Duška i za Markonata našeg. Markonator, da. Nekoliko onih poručbina pokupili, dali nam ovaj na recepciji, ono od Tomas Dina. Da, treba se otvoriti. Din Tomas, to bi mi dao, ja otvorio, ja gledam, ja nisam naručio šta je ovo i pogledam od Tomas Dina, rekao, au. Pakuje ovo nazad i vraće. E, moj ovo, brate. To ono što je specifično za Duško, Duško voli te gadžete i te tehniku i razne stvari, recimo ljudi to ne znaju. To nam je zajedničko. To je uskraćeno im ovde u Srbiji. Znaš, kad smo to već spomenuli, dobro, Marka smo spominjali pre sat, dva, kad smo onog u žutom modelu. Nego, znaš, moj odnos kad sam tamo, kad smo zajedno, pa znaš i ti, pa je li imao uopšte tenzije, nešto, ono, totalno, ne kažem, nismo mi, ali ta zezanja ne mogu da budu. Pa kaki. Ali šta je druga stvar, ali kad ja nisam tamo, znaš kad mi je bilo najteže,
prvo ono na kontenderu, pazi, to ti ono, da. Sad ili nikad je, ako ne prođeš gotovo, zatvorio si vrat. Znači tad i ovo kad je bilo pred potpisivanje drugog ugovora. E tad sam, znaš, ja ono popijem za smirenje, jer nisam tamo, ne mogu da utičem sad. I nisam gledao uopšte. Meni stiže ovaj, iz ovog, ovaj čovjek iz Francuske, bre, mi šalje ovog, kad je pobedio ovoga Pitola. Stiže mi poruka, to, ja sam, nisam gledao, ja odmah ne bi viko to da ga je ovaj umlatio, ja. Nego sam znao da je pobedio, ja. Tako sam saznao. Da, ali Bojan vas tu sigurno potpuno razume, imali smo istu situaciju sa Stefanom, kad je radio meč u Jacksonville, kad on nije mogao da bude sa njim, pa smo Duško i ja bili u uglu, a znam koliko je teško, vidim ja i po načinu na koji komuniciramo, on je sve vreme bio sa nama, i mogu misliti koliko je teško i gledati meč i koliko bi Stefanu sigurno pomoglo da je tada bio sa njim. Nema šanse bi ja dozvolio recimo da on minut 20 ili minut 40 sekundi ne baci nijedan udarac u drugu. A da ti onda nisi bio? Nisam. Nikola, ja sam. Sigurno sam da bi pobedio Stefan. Mislim, pobedio je ovako. Znaš zašto nisi pobedio bio? On je ovako. Se družiš sa mnom. A sveš ti da smo ti bili na vezi non stop za kontender kad je on radio? Znaš? Jovo si mu ti rekao da radi ovako što ga... Čekaj, ja sam s tobom bilo. Sa mnom. Nego si ti bio na lekovima, pa... Smirenje. Ti kažemo, a to ostalo mi do danas, ne sećam se. Ali stvarno, taj podvig na kontenderu, tu bi Duška morao posebno da pohvalim, jer stvarno je ono otišao sam u Ameriku, posle imao drugare koji su mu pomogli u uglu, ali putovo je sam, jednostavno sam odradio sve, ono, prvi put bez trenera i najvažniji meč u karijeri. I tu je stvarno pokazao kakav je borac. Da, taj kontender nas je pojao iz razloga da to ljudi ne znaju tu priču kakvi smo mi poteškoće imali za Duška pre nego što potpisao za UFC. Da li pričati? Da. Uopšteno. Pa uvek treba pričati, opljoći po meni ako. Ne znam da ljudi znaju da je Duško imao uslov, on je dobio release od FFC-a, ali uslov je bio samo za UFC. Znači nije mogao da popiše za Bellator, za van za KSV ili za nijedan drugi more da popiše za UFC. I sad tu Marcelo je odigrao i ključno. Da. Tako Marcelo je dao... Koliko je dao boraca? 3 ili 4 svoja borca je dao FFC-u da bi Duško dobio release. To ono ljudi ono ne znaju da to spomenem. I tako da ono, ja sam i u tom momentu razmišljao ako sad ne znam da li čelnici ili mogu... FFC je da li oni računaju kontender kao UFC. Ali koja ćuta ćemo ono, međutim... A baš možemo da pričamo o tome, jer smo mi na SBC-u imali često prilika da ljudi, ako se otvori prilika da neko radi u Bellatoru, u PFL, u UFC-u, pa kako možemo da ih sputamo, koliko god da smo mi imali situacije kada je nama event bio ugrožen i main event čak. Mnogo puta sam otkazao, da zbog Bellatora, da ne spominjem neka imena, koje ne bi volio da se spominju, ali recimo za Bojana smijem, ono, neće on zameti, on isto me zvao, ja rekao, čovječe, ti lud je, kakav crni SBC radi, čovječe, ovaj. Da, Duško ima uslov da mora da popiše za UFC i kao u fazu, dok sam ja pregovarao, meni je rečeno da ti nisi za UFC, da si tamo gde si bio nekad, tako da sam ja tvoj spasilac. Otprilike. I moram da pokrenem, pre... Bojana, stvarno imaš posebnog menadžera, voli da ide s tobom, voli sam da plaća kartu i sve ostalo, to je specifičan čovjek. Isto i pre jako. Kontendera je bilo jednom ili dva puta prilika za short notice da uletim direktno, ali nisam mogu zbog te blokade, da. Tako da... Ali dobro, ispetali smo to, ali ja nikad ne bi pravio nikome... Pa ne razumem, meni nije jasno šta neko ima koristi od toga što će mene da sputa, da napredujemo, koji sam u razvoju, imam potencijal da napravim nešto, mlad sam, pogotovo tad bio. Da. Pa pazi, moram sad da spomenem, znaš, svi misle kao to, sad kao ti odeš u UFC, pa pazi, be, ceo svet, koliko otprilike, ajde desetine hiljada, stotine hiljada, misliš borac? Pa borac, ajko. Ko zna koliko? I mora da upadniš? Koliko UFC ima borac? Šest. Oko šest. Sad zamisli na svako to mesto, pa da pomnožiš sa 10, ne znam, a i više. Kako 10? Pa da. I sad svi misle kao, znaš, tamo, to kao ući, to samo... Pa koliko je... Sad govorimo o tebi i o Marcelu, znaš, da nije bilo vas dvojice... Pa ne, ozbiljno pitanje, šta bi, mislim... Ne znam, ne znam. Pitanje je da li gde bi bili mi sad, Duško i sad
Ono si spomenuo, spominjaš si bio u podcastu i ovaj, na MMA institut. Da. Evo da izreklamiram. Ovaj, znaš, da sad sledeći koji je, tu su dva čovjeka koji iz Srbije, koji iz realno su tu, Peđa i Stefan. Da. I sad, znaš, sad, i to si isto rekao što je tačno, sad da spomenem, sad će da se jave ovi svezni, znaš, nisu oni još za taj nivo, nije ovo. A i ostalo, pazi, treba njih ubaciti, pa znaš koliko ljudi stoji na tom mestu, čeka. Ja sam gledao mailove, znači svojim očima sam vidio mailove iz Srbije, ovaj, ljudi koji su pričali loše o nekim ljudima koji su bili na pragu da popišu. Ovaj, recimo, kako sam to gledao, recimo, gledat ćete podcast, pre vas je bio Marcelo Brigadiro. Ovaj, recimo, ovaj, Marcelo ima jako dobar odnos sa Sean Shelbyom. Znači, Sean Shelby ima svoj mail i Mick Maynard isto, znači svako može da mu pošle mail. Ali on, čovjek ko što ja, koji sam niko, ona šta sam ja, razumeš, pa ne čitaš baš svaku poruku, ja dobijem od 200 boraca dnevno poruke. Zamisli koliko dobije Sean Shelby, zamisli koliko Mick Maynard dobije. Ovaj, i tačno zna, a zašto je recimo, Mick Maynard radi sa Marcelom kad smo bili u San Peterburgu, Marcelo me zove, kaže, idemo da radimo malo jiu-jitsu s njim, kao, mislim, luta livre. On čovjek, on da svojim ide pije vino, ona, jako imaju pristan odnos, znaš, to je jako, ono, to ne možeš ti sad objasniti nekom novom ko ulazi ovaj, u tu priču i sad je ono, ja znam iz prve ruke, čače, gledao sam mailove od ljudi odavde iz Srbije koji pljuju po neke ljude iz Srbije. Ono, to bi mogli da naučimo recimo od komšija, razumeš, mnogo više se drže, ne znam, ljudi u Hrvatskoj, u svim drugim, ovaj, mnogo više vole svoje. Ovaj, što je jako dobra osobina. Mi Srbi smo malo čudni, ali tu smo gdje smo. Previše mala sredina da bi se tako nešto... Pa mala je Hrvatska isto, neš. Ali da, ali ja sam, kažem ti, svojim očima sam gledao to, ne mogu da veram, ono. Pa ne znam, ono, ne, znaš, nemam uvidu okolo, ali uvek je bilo i bit će, nemam pojma. Znaš... Kvalitet, ne pravi se pit od govana. Kvalitet kad tad mora da ispliva. Ovaj, ova dvojica stvarno na... Problem su, znaš, to polu sveznalice, znaš, što sam ja rekao, evo, mator čovjek je, drta matora, sad ove godine idemo u penziju, živjela penzija. Ovaj, znaš, čovjek koji sve zna, on je ili genije ili budale, a ja u ovih svojih 65 još genija nisam sreo, a sveznalica sam sreo. I sad pazi, još internet i onaj pojma nema, ne samo ovdje u sportu, bre, u svim, ono, teorija zavere, te ovo, te ono, da ne nabrajam, ne bi. Ako budem naveo, ima me, evo, recimo, zemlja ravna ploča. I sad, znaš, on, ali on dobija tu moć da, kao ono, u demokratiji, on njegov glas se čuje, jer on piše. Da. I sad, to je problem ovdje, što, znaš, ono, davno sam to ukapirao, nisu opasne laži u životu, nego polu istine, znaš. To ti ono laž upakovano u deo istine. I ti sad dok taj deo istine stvarno jeste stvaran, ali tamo ima neka laž koja čuči da se izlegne iz toga. E tako ti je ovdje, što ovi nešto pričaju, ne zna šta priča, nije ni ušao u salu, a imaš i ljudi koji se i bave sportom, pa nemam pojma nešto, jednostavno te mrzi što si uspeo. E to, tu su problemi. A onda šta, ne znam šta reći, onda jedino ostaje na nama, ovi koji su stvarno nešto si stvarno postigao, i onda ti sad treba se boriš za tu istinu da dokazuješ drugima, jer ti si taj koji treba da zna, koji je stručnjak, ne znam, onaj doktor u medicini, onaj, ne znam, u nauci u kojoj, a takvi ljudi nemaju vremena za to, on se bavi svojom strukom i onda pušta ove da vladaju. Jedan drugar moj pamet, inače konobar po struci, ovaj, on ovaj, ima dobru neku filozofiju, kaže, u životu su jedino bitni matematika i poluga. Ovaj, malo je trenirao kod nas, benga. To ja mislim poluga iz fizike. Ali... Da, ne, mada i to ti je stvarno, ono, vidiš ti rezultat, nema šta, brate. Kog borca je napravio Jova, napravio je Duška Todorovića. Kog borca je napravio... Bilo ko. Bojan Mihajlović. Pa da, napravio sam Stefana Sekulića, Predraga Bogdanovića, neke pre njih, kako se zove, koji možda ne bi volio da ih spominjem. Dobro, osim Duška, tu je Negucić i... Jeste, ne, nego kažem ovako, sad, ne znam, neki, svi su neki veliki treneri, nemaju ni jednog borca, čovječe.
daj da vidimo šta ti radiš, čovječe. Ovaj, ali ono, svako ne gura svoju priču. Duško je bio, ovaj, treniruju pijaju kako neko nije trenirao ovaj, u svojoj sali. Koliko ali, puta neko... imali literaturu? Mislim da je on našao neko ovaj... Gde nam je ono, ne znam da sam, da li kod mene ili kod tebe, tajni spis. Što ste mi slali onu sliku? Ja sam kafa popio, ja sam popio više kafa u... Imam onu sliku sa vama, dvojicom i... Zabranili Bojana, sam stavili Bojana u sliku, ne ulazi, popio nam kafu. Ali to je to što Bojan kaže, mislim, rezultat će se vidjeti sami po sebi. I u današnje vreme mogu reći, malo mi se ne sviđa to što su ljudi počeli sa tom nekom pričom kao nije teško doći u UFC, da nije teško svi bi bili u UFC. Sad je najteže, sad je trenutno najteže. Doći u UFC. A što kažu, još je teže ostati naravno i doći. Ma čim je stigao tamo, on, dobro, Duško je to lepo rekao, nije cilj stići, mislim jeste cilj, ali ne nego što duže ostati tamo. Pa čim je on došao, to kao kad bi rekao, znaš, ono, u NBA-u kao otišao da igra košarku i sad ko je on? Pa čekaj čovječe, on je tamo, bre. Sad, da li je najbolji, da li je najgori, nebitno, i da je najgori, ali on je tamo. Je. Da. Ne čući da to isto u tom podcastu Marcelo kad pričao. Sad, za istočnu Evropu, bukvalno je ono, tačka, jako je teško ubaciti bilo koga. Brazil, istočna Evropa, ne znam, naravno Rusiji. Čući, ja, znaš koliko ja imam Rusa, bre, sa nulom, bre, čući, 20-0, 17-0, 9-0, oni nema ljudi više da se boje. Što kaže, njima je teško da upadnu u ACA, a ne da. Ne mogu. Ja dovedem, brate, ovaj, popišem ovoga malog našeg Jovana Zdelara ovaj, za ACA, mene zovu Rusi i me pitaju Dagestanci, Čečeni i to. Kao, jel to radi kao onaj, kako se zove taj njihov, Young? Eagles, tako nešto. Ne, bro, radi pravi ACA, pa kako, pošto ga znaju i trenirali s njim, ono, ljudi ubica, ne mogu da primirišu ACA-u. Ali svi turniri na svetu, svi eventi služe samo da se odu UFC. Dule, moram jedno pitanje, Dule najmanja priča. Najme da kaže ovaj. Jer ti je vetar u leđa ovaj, kad vidiš ono Mišela recimo ovaj, pa koju lovu je napravio ovaj, ono kakav auto vozi vucar onaj motor luda je za sobom kuću kako je napravio ovaj, gde hoće te ugosti da bi sparing s tom. Jer ti to vetar u leđa jel te jede to, te nervira pošto znaš da koji si level pošto si ga tukao prekidom u prvoj rundi ili to vetar u leđa jer znaš da možeš i ti to. Pa znam da mogu ja to. Samo je pitanje i vremena i malo da te pogleda i sreća, treba imati te sportske sreće u svaki sportista. Znači, to ali je... on nije imao sreće. On imao isto ono, te padne vagu pa ga pokradu sa onim kanadžanima, pa te... Ovo, nije, znači nije ni on imao naš ono, ali nije, imao ali ni nije pao, put. Opet je guro. Ne, samo treba ostati istrajan i kažem, ali sad ovako da me to nervira ili nešto... Tamo posla, meni je mene drago jako, da... Mene bi jako nežirala, zato sam ja tu da jesam, a ti su tu da jesam. Nije, nema, ne osvrćam se, zezas, ja tako niti što malo pre spominjete i komentare i ovo i ono, čak i uživo kad mi neko priča, ja ono, čujem, ali ne slušam, samo klimam glavom i ono, na jedno uđe, drugo izađe. Ne mogu davati sad energiju da se investiram u nešto, da me neko puni tom negativnom energijom, jednostavno klimaš glavom, kažeš jeste i... doviđenja. Tako da. Ja ti želim, brate, evo, ja ti želim u naredne dve godine da napraviš lovu koju je Mišel sad napravio. A znaš zašto mu to namjerno 2-3 puta? Ja mu želim. Znaš zašto mu na to govori? Zašto sam čuo neku priču između njega i Stefana? Pošto je Stefano čitao poruke. Zezo se. Moji Sekulić ili? Sekulić. Misli neko stvarao sa ko ne mika, onaj. Pa znaš, moji su najslobodniji, mogu sve i ne moraju ništa. Ja stalno Peđi govorim da ide negde. Idi u sektor, gde god daćeš. Nek ide u zvezdu ovu sad što pravi ovaj noj. Neko samo da ne mogu da gledam više. E, ali pazi, ovaj, njih dvojica kažu kao žena im je mu je kupila kuću. Jovo, znaš kakav to laž? Čovjek je napravio kuću, žena mu jeste neki... ovaj, čime se bavi? Neki, neko zlato, srebro? Ne, žena mu je... Kome bre, Pereire? Da. Čovjek je napravio sam lovu i ovo bre, majke. Eno, vidio sam ga lepi neke bročite. Nego oni lažu. Toliko. E, a ovaj, Stefan, znaš, tu sparingo s njim, sad on misli nešto, razumeš, čovjek živi u Čereviću, kako se kaže, ni ne znam. A ovaj, znaš, sad zna isto još ga jednu kutiju. Pozdrav za Stefan. I sad kao žena mu je kupila kuću. Čovjek napravio, brate, ultra lovu. Želim Dušku u naredne dve godine zaradi tu lovu. I da mu žena kupi kuću. Kupit će on sam što kaže, ali kakva je sad motivacija? Evo, imali smo tu malu prepreku Njokuani. Kakva je motivacija? Si sad gladniji i željam borbe što pre bude moguće da... Pa jesam, imam
uvek ja imam to taj takmičarski nagon da se borim, da jednostavno dok to god imam takmičiću se, kad to nestane onda nema ni poente da se to radi. Ali ovaj, baš pričam svima da smo otišli sad tamo, da je on mene, da je obriso poca, ono što se kaže, da me tuko 4 minuta nokautirao, da ono, stavim prst, da se razmislim, ono, šta ja radim. Ali imali smo borbu, ono, mogao sam to da pobedim. Desio se taj jedan udarac, ono, uvek kroz razgovor kad gledate borbu, jedan udarac menja sve, ono, kažeš to, ali ne znaš šta je, ovako sad znam šta je. Ono, stvarno, kad jedan udarac promeni sve, ono, zna Bojan, ono, pogodio me, ja sam ono, proglašenje pobednika i ja, što je bilo? Si stigao prvi. Da, kaže, pa prekino je sudija, rekao, što je prekino, i on neku facu napravio, neko tužno, rekao, ej, jebi ga. Al, to je, i ova je malo prespomenuo, to je najviši nivo trenutno borenja i tu on je imao svoju taktiku. To je bilo... To je čak i jedan sekund, ostali ste duže u klinču, možda dve sekunde nego što je trebalo i jednostavno. Moja greška s jedne strane, s druge strane, on je imao svoju taktiku i moje sve spremno šta treba da radi u kom trenutku, tako da eto, to je... A bez obzira si ga, sigurno imao taktiku da ne može da ga ne ruši. A bez obzira na to si izdejstvo to svoje, jedino što je to. To se dešava na tom nivou, jebih. Nema, to je sve na kraju. Da, ono što ti kažeš, nema taktika u jednom smeru i onda, pazi, on... ovaj nije budala, oni znaju šta će ovaj da radi. Just. Znači oni prave kontrataktiku, ako te tu pokrije moraš drugo nešto da radiš, ali... Prilagođavao se. Ne, to što on rekao, znaš, ovaj ima te neke žestoke front, ma mislim opasan je on udarač, to nema šta. Ovaj, te front kickove i tako dalje, i kao ništa od ovog kolena, ništa nije radio. Pa nije radio si ga uštopovo. Do onda, dok nisi ušao u njegovu priču. Čovječ, on je Andre Fijaljar nokutirao prednji direktor. Da, u Bellatoru. Prednji direktor, pa se čovjek ubica i možda primi udaraca, boga, oca i... Ali eto, naravoučenije, znači 15 minuta, 15, ako si rvač, 15 minuta si rvač, a ne 4 sekundi nisam i evo ga. U principu sve je to neka škola za dalje i ono, bitno je sad izvući nešto korisno iz svega ovoga. Ono, sve je lekcija, nema poraza, svi ne ima poraza. Oj, što ja? Jeste lekcija, ali ima poraz. Kako ono... Life coach. I ova trash motivation, ovaj jedan kaže, nikad poraz, samo lekcija. Jeste, ovaj tamo isto i lekcija, sletao sa litice, da, nikad poraz. Pa dobro, to ono, naš life coach, onaj nije, ko izašao iz sobe, a tamo savjetuje, naš. Ono, on, znaš, ono, sine, samo tata malo da se smiri, da sebi oduška. Ono, mi nismo anđeli. Ma nema šta, kažem, ovo nam je bila potvrda da opet tu sam gde treba da budem. Smatram da i dalje da možemo da napravimo veliku stvar, ne kažemo, velika je stvar doći i do drugog ugovora i sve, ali opet, neko, kad dođeš dotle, onda to zaboraviš, sad, želim dalje i nema šta, nastavljamo da radimo i jurimo sledeću borbu i da se vratimo opet na pobjednički niz. Da se vratimo još jači. Da. Kaže što je najveće, pa ništa, eto, želimo tebi da se vratiš još uspješniji, bolji i da napravimo najveći uspeh u istoriji našeg sporta. Nadamo se da će ti se uskoro pridružiti i Stefan Negucić i Predrag Bogdanović, da imamo još predstavnika u UFC-u. I zaista pokažemo da može i Srbije da se radi dobar posao i da podignemo naš sport na nivo na kom su nam košarka i tenis. Da, i Rakić, dobro Rakić. Naravno i Aleksandar Rakić, ono, koji je trenutno najbolji srpski borac. 2-3 godine da nas posete iz UFC-a, da to bi bilo onako... Čamur. Da, Aleksa Čamur, Uroš Medić. Uroš Medić, da. Pozdrav za sve njih. Stvarno ono, koja ekipa ono? Ovaj, evo, gledaj šta se, zamisli treba, sad Rakić naravno se diči, ali zamisli ti koji on mindset treba da ima sada da se digne, brat. Nikad bolje nije radio, sa najboljim protivnikom u UFC-u, nikad bolje i šta se čovjeku desi. A isto i to, on je imao taj, mislim, meč, imao je tu rundu, to se vidio. I prvu i drugu. I prvu i drugu i sad pazi onaj peh, ali šta da... I sad će se diči i to je to, brate, naravno će se i Duško diči. Ne znam, šta mi što ako te zovu Pariz, da ćeš biti spreman za Pariz.
Ja bih radio u oktobru u Abu Dhabi. Abu Dhabi, pa šta, i ovo ne možu Parizu. Ne, sad ne mogu ni u Francusku, ne mogu nigde. Nije, jedva je naučio se sporazumea sa ovim Arapima, sad treba uči francuski da parla, mislim da mu je... La... La, la gde vam je WC? Dobro, dobro, ne la, la, la. Pa... Tamo sam imao neku ideju da Duško ode, kako se zove, kod Marcela, da ode u Astru neko vreme da trenira, da ode, ja sam mislio da ode tamo sa ženom, međutim je bio u Hrvatskoj, pa da trenira ono, međutim sad Marcelo dolazi ovde. Još bolje. Još bolje, da. Ko zna da što, da li to? Dobro, tu će biti dobra ekipa u ovom boraca. Dovodi sve najbolje svoje, i to sve mu ono, dva veltaraša, ono već su Duška, tako da... Svi su veći, ne? Nije, Gijan je u stvari tvojih gabarita, znam se. Gijan je tvojih, a Lincoln je velter normalno manji. Svi su veći od mene. Ma niko nije veći od tebe. Tako što. Da, da, svi smo mi veliki. Bio i Kalvakante veći od Aleksandra Miličića, pa... Pa nije. Bolje da je predo, kud nije predo onaj neki renekit ili nešto, čovječ, on se čovjek tamo uneredio, brate, po... A dobro, aj nemoj, nemoj više to. Pa čar, to se desilo, ti mislijeli, desilo se da ja znam Romeru i sad je treba, bolje neke ja druge stvari da su se desilo. Šta se to desilo? Šta se to tačno desilo? Bolje nešto drugo da se desilo, brate. Dobro, usroga Sava, nema šta. Pa da. Biće u ovom slučaju obrnuto. Nikad bolje izbor reči nego da. U ovoj situaciji. Moramo s priliku da Cimera da javno da ga pozovemo, on mi je planiran za neki od narednih, nadam se da me neće ispaliti. Ne bi smeo. Lepo smo ga izreklamirali, mada nismo ništa lagali, stvarno. Ljudi, hvala vam puno, zaista da se zahvalimo što ste bili gosti, velika nam je čast, što ste zajedno bili kod nas u ovom podcastu, to nam zaista puno znači i jedva čekamo da se vratiš još jači i želimo još puno uspeha i sa drugim borcima iz kluba, pa da napravimo istoriju. Jo, želim ti do kraja ove godine da imaš barem još jednog UFC borca. Jednog, realno, da. Mislim, hvala i vama šta, mislim, zna on, ja ne volim da pričam, objasnio sam zašto, sa ovaj matori to, aj bre, beži, ne, ali eto, mi smo, bukvalno možeš kažemo, jedna ekipa, jedan tim i zajedno i treniramo i sparingujemo, dolazimo jedni kod drugih, što bi želeo i svim ostalima, bar ovdje u Srbiji. Da počnu da rade. Pa, mislim, bez, tokom mali... Ajde da ne širim priču, malo nas je, ali trebalo bi da sarađujemo, da ne kažemo ono... Malo nas je, ali smo... Nemoj to, ja sam mislio da sarađujemo. Tako da hvala na svemu i idemo dalje, i to zajedno. Pa da, idemo dalje. Duško, želim da zaradi lovu ko Mišelu, naravno i da mu se, i da mu čvrsto mu govorim ovo, zato što znam, nije Mišelu žena kupila kuću. Ja želim, ja sebi želim i više. A više, vidio sam da mnogo trošiš tako, to je Ja sam. To je dobro, imaš laga si. Meni nije kupio ništa. Ništa. Da, još Htjeli smo u onom šopu, ali nije radio. Nije radio. Ni knjigu mi niste donali. Jesu donali knjigu iz pijaja? Ja, spis. Da su pitali, ali kod mene ili... Dobra, se još izgrlimo, izljubimo, dobro. Rešit ćemo taj nespecij. Ljudi, hvala vam još jednom. Hvala vam na pozivu i nadam da se uskoro vidimo. Volio bi ponovo da vas ugostimo u svakom slučaju. Ako ništa u oktagon. No. Hvala. Hvala.